Na pesničku štafetu pristiglo je 412 radova. Za svoje pesme nagrađeno je 12 učenika nižih i viših razreda osnovnih škola. Sviđa mi se to što malo mogla da popričam sa Elizabetom o malo mojoj omiljenoj knjizi. Ona zna šta se dešava u knjizi, što me je stvarno lepo iznenadilo. I dosta mi se sviđa kako je sve urađeno. Ja često ne pišem pesme, nego uglavnom kad idem nekakav konkurs, onda imam motivaciju. Deca su se ove godine družila sa pesnikinjom Elizabetom Georgijev, čiju je knjigu Putoka za snovotragače biblioteka povodom manifestacije objavila kao 42. po redu u ediciji Književnost za decu i omladinu. Ja sam pre svega bibliotekar i pokušavali smo kroz te radionice sa decom, te susrete sa decom da im pokažemo koliko je knjiga važna, a oni to pokazuju na najbolji način što pišu predivne stihove. Bilo je sve super, pisali smo pesmice, recitovali smo i čitali smo te pesmice koje smo pisali. Štafeta se održava punih 46 godina. Ovogodišnja bila prilagođena epidemiološkoj situaciji, pa i njen koncept bio drugačiji. Nismo mogli kao do sada da obiđemo sve škole, da imamo 10.000 učesnika, da čujemo 3.000 dece koja se takmiče u ovom takmičarskom delu manifestacije. Već smo morali da se prilagodimo novonastaloj situaciji. Tim je veća radost što je sve uspešno okončeno. Imali smo zaista divnu pesnikinju ove godine koja je svojom ljubavlju i svojim ogromnim entuzijazmom donosila doslovno sunce u biblioteku. U pesničkoj štafeti učestvovale su 44 škole iz Srednjobanatskog okruga i opština Titel i Kikinda.